da i u svetu ta levica, klasična levica je takva, tog tipa, kakva je ovde pokušala se gradi, ali ja mislim da se nije nikad i napravljena. Tako da ne mogu reći da je rezultat ovih izbora nestanak te levice, jer praktično je nije ni bilo. Mislim, niti SPS to bio sam možda par nedelja pred izbore, a ovi zeleno-levi front i šta ja znam na ovoj drugoj strani, su to samo u nekim stvarima, u nekim aspektima, malo ekološki i malo, kada je reč o nekim manjinskim pravima. Znači, mi generalno levice ovde nemamo, čak i kad je bilo u Evropi. Za mene je naravno vest i događaj ono što ste vi pomenuli, što ne može da se prenebregne, to je kataklizma. Ja sam danas u kolumni, valjda, u Politici to nazvao apokalipsa desnice, odnosno u novim izborima. Tako da to jeste nešto što se donekle moglo očekivati s obzirom na način na koji su izašli na te izbore, znači razjedinjeno, i to je ta vrlo samoubilačka, suicidna, kako hoćete, odluka ili tako se desilo, sad ne može da se biti, jer niko nije kriv, znači može da se da budu krivi ili ti akteri, tih 4-5 stranaka nacionalnih desnih, patriotskih, kako se one sami identifikuju, koje su izašle u, evo, koliko kolona, i neki su ostali ispod cenzusa, neki su prošli slabije nego što su mislili, uz ovo jedno iznenađenje, zvano Mi glas iz naroda. Ali svejedno, kada pogledate rezultat na prošlim izborima... Samo na trenutak da vas prekinem, pošto pobeđićete mi. Kažete nacionalnih desnih. Jel biste mogli stvarno za sve te stranke da kažete da ako su nacionalne, obavezno su i desne? Kod mnogih smo čuli u toku kampanje, upravo kod tih nacionalnih ili kako hoćemo tradicionalnih, dosta levih ideja oko zaštite počeo od poljoprivrednika, nekih radničkih prava, što nije baš uobičajeno za desne stranke. Ja, jadar, ekološke teme, ali meni to ne smeta, mislim da je to i normalno. Da to samo pokazuje koliko je ta tradicionalna klasična podela levicu i desnicu, koliko je prevaziđena. Tako da to, ali one jesu, pa znate šta, u tom smislu gde se kod nas nacionalno izjednačava sa desnim, odnosno desno sa nacionalnim stavom, što je naravno pogrešno, mogući patriotizam i levi i tako dalje, ali nekako kod nas, čim je neka stranka nacionalna i patriotska, onda je čak protivnici obično žigošua ili oni sami se identifikuju kao da su desni. Dakle, ja se sam, recimo, ne prepoznajem mnogo u tome, ali većina ovih stranka je sebe vide kao desni i da sada sede u studiju, rekli bi da su desničari. Nije poenta da su levičari ili desničari, poenta je u tome da su oni nepromišljenom odlukom da izađu samostalno ili neujedinjeni, bar ne na način kao i ova druga grupacija izašla, sebi potpisali smrtnu presudu, otvorili prostor za ovaj uspon ove grupacije Mi glas iz naroda, a oni sami, znači, delom potonuli, a delom prošli, ali bez mnogo očekivanog skoka. Samo še jedna rečenica. Po svim procenama, ne samo naše, nego i svih drugih kolega, i naklonjenih i nenaklonjenih toj grupaciji, oni su u ovim izborima mogli očekuju, čak prostim zbirom, čak bez nekog bonusa, između 15 i 18 do 20% glasa. Sad kad pogledate u Skupštini, svega 10%, znači uz ovo iznenađenje koje smo imali, ovaj bum ove grupacije dr. Nestorovića i sa ovim 10% koji su prošli otprilike podjednako kao i prošli put, oni imaju svega 10%. Tako da su trenutno oni uz SPS, tu se slažem sa vladom, uz SPS oni jesu najveći gubitnici. To je ovaj blok i umjesto da imamo tri bloka, nejednaka, ali tri ozbiljna bloka u Skupštini, mi praktično imamo dve grupacije.